da čujemo i vaše mišljenja. Dija, dobroveče i tebi. Dobroveče, Darko. Da, bit ću kratka. Pa da počnem od Mime, pa ona je meni, ja sam to njoj rekla nekoliko puta, ne volim je, ne sviđa mi se, iritira me, dvolična je i sve to ovdje što je uradila sa Grujom, smatram da nije bilo okej, ali to me sad ne interesuje, pitanje je kako si prema meni, nemamo neku komunikaciju. Ne mislim ništa dobro o tebi. Ponašaš se jako odvratno što se tiče našeg odnosa. Gledaš me čudno. Iritiraš me. Rekla sam ti nekoliko puta. Ne, i na početku je tako bilo kad sam ušla. Isto me je tako gledala. To je to. Ne bih da dužim. Ne znam šta više da ti kažem. To je to. Šta si ti u stvari sada rekla? To što jeste. To što jeste, to što ti znaš, što sam tebi nekoliko puta rekla. Pa juče mi nisi tako rekla. Jesam. Ne. Yes. Juče ste ležale zajedno ovdje. Yes. Ne, ona je došla, legla pored mene, ali ja sam njoj svaki ne, put rekla... Ne, devojka mi tražila da čokoladu da je donesem. Pa jesam. Specijalno. A šta sam ti rekla u WC-u? Zbog čokolade? Ne, rekla si mi da si... Da sam na početku bila dobra prema tebi, otkad si počela se družiti sa Grujom. Ne, nisam ti to rekla. Okej, ja sam budala. Ja lažem. Rekla sam ti samo da si ga preterala od kad sam počela da se družim sa Grujom. Okej, nije ni bitno. Okej, ne bi da... Ne volim je Darko, smeta mi, ne mogu da je gledam. Zadavila bi je ovdje kad bih mogla. Koji neki treba da priča, devojka je onako mrtva ladna priča, iskreno kako jeste. Darko, nije to nego, mi nevjerojatno mi neko nasamo priča, sve najbolje o meni onda ovdje. Darko, ja smatram da su zadrugari danas, večeras bili mnogo blagi, mnogo... Nisu rekli iskreno ono što misle. To je moje mišljenje. U svakom slučaju ja nju ne volim, nervira me, odvratna je, dvolična je. Sve ono što je Dino rekao, mislim i ja isto tako o njoj. Ne sviđa mi se, kažem ti, zadavila bi je sad kad bih mogla, kad bih smela, ubila bi je, ne znam šta bi uradila, razumeš? To je to. Marko... Sada pređemo na Marka, Marko... Pa Marko je... Tiho! Marko... Marko je ovaj mlad dečko, šta, on je došao tu da se ispromoviše tako kako želiš. Ja mislim da si ti to uspeo. Ja ne smatram ništa da si ti loše uradio. To što neke devojke sebe ponižavaju, to nije tvoj problem. Ti si muškarac. Tebi nigde neće da se udari pečat da si ti loš ili bilo šta. Ja smatram da si ti ispao frajer, smuvao si koju si hteo, radio si šta si hteo, jebao si šta si hteo. Naš, mislim... Najgluplja izjava, znači... Vidi ovako. Hvala. Ne, smatram stvarno... To jeste tako. Mislim, ovako me lijepo nahvalili niko od kako sam ušao, thank you. Pazi, da si švajcarska seljačina... Može na neki način da se, znaš, ono kao došao sam, hvalim se, duvom se, znaš ti kakvih frajera ima po Beogradu, mislim, znaš. To ne znači da ti nisi frajer, ali, shvataš. Najgluplje slaganje koje sam htjela od početka, ali... Čekajte, ljudi! Dobro, Mima, aj, popila si džina, malo je to... Ja ne pijem, džin, ja pijem goran. Tačno bi te spakovalo ovako dobro. Vidi, mislim da si se pokazao top. Ispao si drug, smešan si i mene si nasmeo, kad si uspeo mene da nasmeješ, koja se retko smeje, onda ne znam. Smatram da ovo što je sa Viki ovde, vidi, to što ti pričaš, ti pričaš. Ali ja mislim da kad bi tebe Viki pozvala vani, da joj treba bilo šta, da bi ti prvi bio koji bi došao i pomogao. I, znači, tako, razumeš, mislim... Šta god ti da kažeš o njoj, ona je ovakva, onakva, imaš ti tu neke emocije prema njoj, nisi ti baš ravnodušan prema njoj, da budemo iskreni. Kako ćeš glasati? Pa poslaću ovu lepoticu, a Marka ću sačuvati. Hvala ti, Mateja, dobroveči tebi, hajde da čujemo tvoju nominaciju. E sad tišina! Dobar čovek. Sad moj brat Lavina. Dobroveče svim gledacima. Pa šta reći, nemam pojma, njih dvoje su nekako dve osobe koje su... Meni lično ovako, ono što je Miki rekao, nekako šta god da su radili, kako god da su postupali,
na neki način nekako su mi dragi, ne znam kako da ti objasnim to. Mislim da su oboje mogli mnogo bolje da se predstave ovdje, da su grešili, ali da u srži nisu loši ljudi. Konkretno što se tiče Mime, mislim da sam u gomili situacija pokušavao da nju predstavim što lošijom i ono što stvarno mislim da je neke stvari radila. Mislim, na primjer, da sad ovo njeno kasno paljenje pred kraj realitija jasno govori o tome da ona igra reality. Mislim da sad na kraju svako ko se upali mjesec dana pred kraj, znači reality ti u glavi, znači ta neko, to neko plasiranje pozicija u realitiju i tako dalje, da je sad možda ostala bez neke priče, pa sad nadomešćuje to tim nekim... Nadomešto se, da. Upalila se da komentariše, da prati, da ono, znači, uglavio je taj reality, sad ostala je bez te priče, sad će da to... Misliš da ja ne mogu da se vratim, što bi rekli u tu priču? Dobro, ja... To je... Ne kapiram. Pa dobro. Evo, Dobro, to bit ćete na igri istine. Da. Ako se ošte bude održala, zvolima te. Evo, to i da možeš i da ne možeš, mislim da nećeš iz razloga, jer si mjesec dana pred kraj želiš da se možda opereš od te priče i etikete neke ljubavnice, da želiš da se pokažeš u nekom drugom svetlu, da se pokažeš kakva si kad si sama, kad se družiš, kada komentarišeš i tako dalje. Ne smatram da je sad to preloše sad što je tebi možda u reality u glavi i poziciju. Svi smo ovdje da stakmičemo, neko prizna, neko ne prizna, ali te neke stvari koje sam ti ja zamerao, gde ja smatram da si zbog realitija i ušla u ceo odnos sa njim, da ga nikad nisi na pravi način zavolela i nekako se istinski zaljubila u njega, nego da ti je sve... Pričamo o sebi, starom, bravo. Sad pričamo o tebi, a kada budemo pričali o meni, nikakav problem da ti izneseš mišljenje vezano za mene, moja nekadašnja učešća i možda i sadašnje i tako dalje. Ja sad pričam o tebi. Ups. Tako da, mislim ne, da... Ne, samo sam se setila situacije. Mislim da se Adam Đugani oglasio sa razlogom, da si se raspitivala pozdrav vezano za Lunu i tako dalje, za te neke stvari, da si na njegovom YouTube... Viš kako... Pozdrav za mog prijatelja. Da, u kom si glumila devojku u njegovom YouTube klipu, ali tako? Naravno, glumila. Tako je. Znači, ide Adam Đugani, moja nova devojka, klip na YouTube-u i da. Ti se pojavljuješ na haubi kola, sediš ne, na i kao čao, ja sam njegova nova devojka. Razumeš? Adam i ja smo prijatelji dugi niz godina. Da. Kupila sam TV od njega. Da. Adam i ja smo prijatelji... Ovo je tako što ima, ne htjela da te poveza do ušća. Tačno. Adam i ja smo prijatelji dugi niz godina, gdje me on pitao da li želim da budem... Gdje on rekao da ima YouTube kanal, gdje me pitao da li pa da nastavimo dalje. A, gle, ovo je moje iskreno mišljenje o onome šta ona radi u realitiju. Što mu ne bi pomogla kao da, e, pa tako kažeš. Pa ovo je moje iskreno mišljenje o onome što ti radiš u realitiju. Što ne znači da ti meni, ti si pre meni skroz korektna u svakoj mogućoj situaciji. Nikad pre meni nisi ispala loša. U većini situacija sam ja ispadao loši prema tebi, pokušavajući da te predstavim lošom i tako dalje, gdje mi nikad nisi niti nešto ni uzvratila, niti mi lošu reč rekla. Zbog tih stvari ja kažem ti si meni u dubini duše i draga. Ne mislim da si kvarna, ne zameraš ljudima, boli te uvo za sve. Evo, drago mi je da neko ko je u spoljnom svetu, tvoj prijatelj, je nominovao pre mene i rekao neke stvari o tebi, gde ja ne mislim da si uopšte glupa. Karić je lepo rekao, naveo one situacije, one igrice koje smo igrali, i te kako si namazana, i te kako znaš kako da išlifovana si, da laže, da petlja, da mulja, da se napravi mutava, što je poenta te neke igrice koje smo mi igrali. Poenta je da se napraviš mutav, što ona vrhunski radi u ovom realitiju. Napraviš se mutava, ljudi pomisle da si mutava, a uopšte nisi mutava. Tako da, to je to. Prema meni si korektna, kao što sam već rekao. Eto, možda imam loše mišljenje o... Znači, ono što ja mislim da ti radiš, o tome imam loše mišljenje o tebi, kao tebi. Hajde, da čujemo što misliš i o Marku. O Marku mislim da je imao priliku da bude ovdje možda i najpozitivnija ličnost, a ispao je jedna od najnegativnijih zbog ovog odnosa. Mislim da je ovaj odnos iz tebe izvukao sve najgore, da ste jedno po drugo pogubni, ovako kao jedinke za svoje prijatelje. Ja mislim da si ti kao prijatelj vrhunski, da se s tobom izađe, da se popriča, jer ti uopšte nisi glup dečko, da daš neki savjet,
da se izađe, da se provede ovo ono, da se posavetuje sa tobom. Znači, uzme se pare, flašu. Mas, u svakom mogućem segmentu prijateljstva, u svakoj situaciji, mislim da je Marko Osmakčić vrhunski, idealan prijatelj. A sad, da li je ovaj prostor njega učinio... Ja sam njemu rekao pre par nedelja da se totalno izopačio u ovom prostoru. I te neke uvrede... Kao Pačić. Da. I te neke uvrede koje je u stanju da izgovori situaciju u kojima se našao sa Viki da je baca po bazenu i tako dalje. Ne bi sad ni da mu napominjem te situacije jer ja ne volim kad ja nešto pogrešim pa neko podsjeća ljude na neke stvari koje sam ja radio. Znaš i sam, ono što ti ja zameram je situacija sa... Kao i Kari što ti je rekao za njegovog prijatelja, ovo je moj prijatelj i situacija koju ste vas dvojica imali. Mislim da do toga nije smelo da dođe sad tu ko je prema kome ispone korektan i o tome može da se priča, ali ja ću ti to zamerati, ali opet i vas dvojica ste nekako u tom momentu prešli preko toga, pa ne mogu ni ja sad nešto specijalno da ti to zameram i tako dalje. Zameram ti te... Ti si brutalno iskren. Ti si brutalno iskren. I onda ono nešto što je pogrešno i što neki ljudi bi prečutali, ti kažeš pa ispadneš, razumeš, monstruozan i ovakav i onakav. Kako ćeš glasati, Matija? Moramo malo da... Čekaj, ajde. Voli njega slušat, majke, ne znam zašto tako. Ajde, hvali ga još 10 minuta. Ne, ne hvali od mene. Ja samo... Ne. Mislim, nema pametnije posla nikako obično. Ideš na burek. Da, ti si ić na burek, mi ne. Mislim da u dubini duše stvarno nisi loš čovjek. Niti si kome ovdje nešto gledao da napakostiš, niti da podmetneš nogu i tako dalje. Najgori si ispao za sebe i za svoju voljenu osobu, da se tako izrazim. Eto, znaš ti u suštini, mislim da si ti meni dragi. Izvini, Matija, ti si jedan lik ovdje, meni tako djeluje, koji onako... Mnogima, kao možemo ga poslušati, jest interesantan, ali tebi, ljudi, evo ovako, nisi ti nominovan, nisi si potrčko, ali evo samo da odgovorim. Hvala ti, to je to, u redu je, da prelazimo dar isto nestrpljivo, oče na burek. Hoću da kažem, znači, ti si jedan lik koje ljudi po meni premalo daju pažnju, onoliko koliko ti vrijediš i koliki potencijal imaš i kao lik, i kao interesantan lik, i po tome pojava i sve to. Meni premalo ti pažnje daju, zato ja te volim slušat, a ovdje svi kao, aj Mateo, dobro, ajde, kao, okej, okay, kao. Eto, lavovi, jedan to... Izvini, morao sam, izbustovali ego. Za to sam ja možda kriv, što se malo zalažem za neke stvari. Ali možda, ali zato ljude, kažem, ja volim. Ja ljude delim na to, da li, kad ih vidim nekako nasamo ili u nekoj ekipi, da li hoću da im priđem i da provedem vreme sa njima ili ću da izbegnem tu situaciju. Ti si jedan od ljudi koje kad vidim tamo negde u nekoj ekipi volim i da priđem i da popričam i tako dalje. Tako da, drag si mi momak. Što se tiče nominacije, sačuvat ću Mimu. Uopšte ne želim da pomisli da ja nešto imam protiv nje i tako dalje. Sačuvat ću tebe. Marko, tebe ću poslati u izolaciju i to je to. Hvala, Mate. Zola, dobroveče i tebi. Dobroveče. Kad se to dižeš? Nemam baš puno energije pošto sam na dijetu.